Provaljuješ da stalno pada kiša svako veče, svaki dan. Ne mogu u fazon da se viđam više ni sa kim. Čuo sam da se doselile neke čudne grupacije ljudi u ovaj grad skoro. Možda oni kontrolišu neke harpove tamo. Ti dalje, znači, ko dete, malo od 5 godina veruješ u te teorije zavere. Max. Reci, brate. Si kako dobra riba tamo na podijumu. Pa šta, hoćeš i priđeš, a? Možda ako ode do šanka. Mislim da se to upravo dešava. A jesi ti neki tajni agent pa nećeš da kažeš ime ili moraš da se navikneš na to? Hoćemo još po jedno piće. Sve vrlo nešto kriješ od mene. O čemu se radi? Mislila sam da te upoznam sa nekim društvom. I da, ne brini. Momci ne ujedaju. Zdravo, ja sam Kevin. Zdravo, Drej, brat. Desi, bratco, ja sam Chris, drago mi je. Zdravo, ja sam Jay. Zdravo, Kevin. Ja sam Violeta. Od sada ćeš biti naš član. A šta, ono će da juri s nama decu mraka, a? Jedno je sigurno. Mi jurimo ubice. Da li veruješ da zaista u ovako malom gradu iko može da umakne onako masovnim i brzim policijskim poterama? Može da kriju nešto i prave isceniranu političku igru? Razmisli sam o tome. Moramo to da sprečimo.